Pan metron Ariston krasno, grčko, mudrost, sve so smera, sve so smera, pa ćeš dođeš do velika slava. Ama, prokleto sadašnji svet, oči sve visoko, oči mamuzu, oči bal, oči kafana, oči svilena kadifa, ti sananjkis, očiš moda. Kamo aspri? Gledeš na baron, gledeš na gospoda, kaj nema, ti ne znaš da će da propadni svet. Nema špekulacija, nema trgovina, pošto tiftiku bađava, pošto pamvuk bađava. Sad je došlo vreme da čovjek ide bez čizmu. Ej, to bi lepo još bilo. Ali šta ti to govoriš, Kilji? More, znaš li ti što je svet? Sediš tu kako milostivo gospođa, čekaš 12 sata da jediš, da piš, da spavaš. A što ćeš da jediš? Što da piš? Što si stekla? He? Kad je bilo rat, kad je bilo kugu, da mori malo toliki ljudi. More, ti propadniš, propadniš, kukavi. Nisam se ni tom nadala da ću kod vas propasti. Nisi se nadala, a što si se nadala? Da ti držim u lutku, da ti pravim maska? E, nije dosta kad ti zovim dušo juzo i kad ti kažem pilim. A, od kako sam se u kuću dovela, vi još niste zapitali, treba li mi što god i kako živim? U kakovim sam se haljinama venčala, u tima i danas hodim. Nit marite za mene, nit vodite brigu o meni, nego živim kao svaka posljednja u vas. O, Škilji, ne vodim briga za tebe. A što ti fali kod Kirjana? Imaš dosta leba, lepo kako zemička. Što ću mumriš? Hoćeš ti da mumriš? A što je ovo ovdje? To je djavolo! Gdje je toliko lebu? Pa izio se. O, Škilji, nema rivo, nepromotreno izio se. Sam se lebac izio. Pa izio se u kući. Srpsko hondrokefalos, ti ne znaš gramatiki. Kako će lebac sam da si jedi? A šta ja? Ko je lebu dirao? Zar nas je malo u kući? Ne znaš, Škilji, a što si gazdaricu? Što sam ti uzio? Da čuvaš kuća ili da gledeš na pencer, na mlado oficir? A, siroma Kirjanja, moraš da propadniš kroz nevaljalo sve. Sada, propadne kroz malo hleba što se u kući pojelo. Kutko prokleta! A što mi daješ vatra, moj srcu? A smo ručali kako firšt. A sam kazao da si čeka na večeru. Ma znaš li ti što je to pani metron Ariston, ti san Ankis? Kad je najveću sirotinju na ovaj svet, onda pravi parada široko, visoko. Gospodaru, vreme je već da se jedanput i ja sa vama kao sa svojim mužem razgovaram. Šta ćeš da govoriš? Ajde da mi praviš teta. Kad ste me prosili, vi ste meni ono obećavali što bi za groficu mnogo bilo. Vi ste meni dukate... Čuti, čuti! Skini! Ma kakvi dukati? More kraj caru, more nema. Nema, nema, nema. Vi ste meni dukate pokazivali i svakojakim načinom ste gledali da me zaslepite da za vas pođem. Ja sam se polako, Milana. Sad vidim da sam pogrešila što sam moju mater poslušala. Nisam za onog pošla kog je moje srce izabralo. Za ono Jovan što sedi ceo dan u kafana i igra šervinci. Takav je, bar je mlad i moja prilika. A, lepo. Tako si počito i svoga gospodara. A ja znam da je dužnost žene svog muža počitovati, no mislim da i žena ima pravo kad zahteva da je muž ljubi. E, to je lepo reći, to je lepo slovo. Ajde da ti poljubim, ajde. Nije samo dosta ustma ljubiti, nego treba muž da pazi šta mu žena zahteva pa da je čini povolji. Ama treba i žena da sluša svoga gospodara. Ja ne znam u čemu se vi na mene možete potužiti. E, koliko sam ti puta molio i pravio instancija. Dušo Juco, nemoj da si razgovaraš sa našem mlado notaroš. A ja, Juco neće da ti čuj. On mene radi i ne dolazi nego vas radi zbog grčkog jezika. O, Škilji, hoćeš da mi učiš trikla preko nosa. A zašto ne dođe on kad sam ja kod kuću, nego sve kad ja idem po moja špekulacija? Vidiš kako ti uvatim. Mora, ne možeš ti da prevariš Greku, a? Vidiš. Neka da mu kažeš da mi više ne dođi u moja kuća. Tako, niko ne govori ko ima devojku na udaju. Što udaju? Katica je dete? Od 18 godina. Tak, što kad su se ja s njenom mati ženija imao sam trijanda pendi. Iha, kako bi gospođa Juca želila da donesim čitavo bolte, da pravim prokleta štafirung, da činim parada, da držim svadba. Ma nema aspri, nema. Hoću da propadni sve. Zbilje da mi date po forinte da se kupe žice. Kakve žice? Pa katici na gitar. Eh, Hirije, mom, koliko sam kraj cari već dao kroz to prokleto gitar. Gitar, majstore, već 5 sati zbog žica propustiti e, morao. Da ti, Kerberos, nosi gitaru, da ti nosi modu i moju pametu. Ej, tihjela Janja, tako si kuća ne teče. Hajde, ne mi više govori, nema novci, nema. A kako će biti s mojim šeširom? Kako šešir?
Pa ja mislim vreme, već da mi nov šešir kupite. Pa, nov šešir, milostivo gospođa, hirijanja, šešir. Ja sam i kod moje matere šešir nosila. Idi kod tvoju mati, neka ti kupi. A ja mislim da ste ni vi muž. A nemaš dosta, Aljino, hoćeš ti široko, visoko, hoćeš ženska dugačka kosa, no znaš li ti da je slavno Diogen sedio u buru? E kad je bio lud. Što lud? Grečesko slavno filozof lud. Nepromotreno, nerasuždano, mora da izgubiš glava za ovo slovo da si umora ja. Filozof more slavno grečesko Diogen sedio u buru i išao bez čizmu. Ja valjda nije imao zašto da kupi. Oh, Androkefala vas. More slavno grečesko car Aleksandar go moli da primi dukati veliki kako tvoje čelo, a filozof neće. Car go moli, a filozof neće. Da. Gumari, što nisi uzio tako lepo novost pa da daš mene, da pravimo lepe špekulacije. Taj Diogen može biti da nije bio oženjen, pa je mogao činiti što god je hteo, no ja sam vaša žena. Ja neću da se smeje svet od mene, nego da mi kupite šešće. Uhe, hoćeš još da se svađiš sa smene. Ja sam dosta trpela. Šta će to reći kad nisi za ženu da se nisi ni ženio? Sram da te bude. Sramota na tebi, na tvoj rod, kako počituješ svoga gospodar. Ja sam činila što god je bilo moguće, ali vidim da je to sve badala. Ma dušenica, pa što ćeš ti sa zmena? Hoću da mi šešir kupite. Ono, za ime Boga, nema, more kraj cari, kako da ti kupim? E kad nemate, ja ću da se rastavim od vas. A škilji, hoćeš da mi plašiš? A, ne se plaši, Anja, more, ne. Vi ste meni pri prosidbi kazivali da ste kapitalist od 100.000 forinti, a sad kažete da ne možete jedan šešir da kupite, pa to je očevidna prevara. Za tako što pravedne da se žena rastavi. A šta tu treba više razgovora? Daj mi što sam donela, pa da ide moja materi, živeću kako mi Bog da. Dušenica, pa što si ti počela? Šta sam počela? Počela, ja vidim da ovde za mene nema života. Pa sve to teče za jedno šešir? Jeste, za ljubav šešira. A mu more, što ćete reći? Ja, hoću da ga imam. Kada hoćeš baš, hoćem da ti kupim zajedno ljubav. Nega da mi daš, Gracija, 3 dana da si promislim. Ne mi govori jednu reč, da je jedno slovo kad ti milo i znaš, jedno slovo. Ej, hoćeš da mi osiromašiš? Ajde, Janja ima nos, Janja ima veliko dok Janja je bogato čovek. Ej, hoćeš da umri, Janja, hoćeš da vičiš, ja majki moja, da pravim Janju od blato. Evo, Petra, možemo ga poslati po žicu. Aj, da ti djavol nosi sa svoju žicu, da ti uzme pamet da zaboraviš. Jesi skupio onu džubru sa spijacu? Aj. Jesi skupio onu džubru? Kakvu tužbu? Na tvoja prokleta uveta. Džubru, more, džubru, džubru! Ubru. Što ne govoriš ljudski, nego se ačiš. Ej, kako mi daje vatra u moje srce. Ja se čudim zašto ga i držite tako stara i gluva. Gospodaru, evo jedno pismo za vas. Koga šilji? Taki. Aj, gajderos! Ko je poslao tu pismu? Šta vičeš tako, nisam ja gluv. Sirdima mi je kazao da mu taki odgovor odnese. A, Kirdima je moj prijatelj. Dobrostaš, Kirdima, dobrostaš. Kala, tim. Pošten čovek. Kala. Hajde, dušujuci, idi u tvoja soba, imam jedna mala špekulacija. To ti pismo dao Kirdimu? A što mi jedeš, jedili ti psi? Ama graf me od Kirdima, ja mu poznajem slova. 10.000 forinti, 3 apermezo, na 4 mesec, zajedno pravo trgovac i Ročildovo obligacije u zalogu. Krasno špekulacija, krasno, Haristoteo. Pero, sinko, iziđi malo u pole. Kazat ću mu. Što ću da kažeš? Da vam je po volji. To smeteno, gluvom. Iziđi u avlija kad ti kažem. Evo ovako, da. Eto ovako. Prokleto posla. E, sad da izbrojim novci. Oho, čekaj malo. A, tako. Ono ovo prokleto juco može da gledi kroz rupa. Kad vidi novci, zove pustaliju i me ubi. Dušo juco! Eno, čuti, pasio vero. Hoće da me ubi. Kad brojim sam cike da sluša, Janja ima novci, odi gospodara Rambaša da delimo. Juco, bre! Juco! Neći da si zoviš ti. Juco, more! Pse, to ne valjalo jedno. Gde si bila? Bila sam napolje. Napolje. A ko je slušio moja špekulacija? Ne znam. Ne znaš, škilji. A ko je šuškio na vrata?
A za Boga, u sobi nije bilo nikoga. Nikoga, prokleto kost, samo tebe. Nemoš tvoja kujna kao gazdarica, nego da se skitaš po sobu. Za Boga, valjda znam šta mi je posao. Alo, pu, hoći da izgubiš glava na tvoj gospodara. A pa neškinji, u kujna, tu te nebi mesto. Prokleto Eva, hoće da prevari svoga muža. Moj krasni život. Aj, kako mi rasti srcu kad vidim moji lepi dukati, kad gledam moji krasni taliri i kad pazim veliki pakli su s banku. Što ću da mu dam? A pokaži ovdje, nema mene, gospodara. A ovdje vići, nema i mene, ja sam lepo u škini. Škini, mali, neće. Nećem ja da vas prodam, hoćem ja da vas kotim. Sve više, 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 ovdje, ovdje, pa onda da legnem i da spavam slatko. Hajde, odite vi, odite. Nije ljada, ja li otrijate zrbendi, jak se tog to hinja deka, gdje su ja te stresi, gdje su te stresi, gdje su te stresi, gdje su te 10.000 u banku. Zbogom mi drugi mojih srci, hoćem ja da vas zatvorim, da vas niko ne dira. E sad da nosim na kjerdimu i da išti moja obligacija. Čaj, ima banku više. Ja sam dobro trgovac. Ne može da fali Greku. Duša Juca! Duša Juca! Duša Juca! Duša Juca, ja ću da idem sad po moja špekulacija, a ti ćeš da... Šta će ti da radiš? Pa ima se šta raditi. Da sediš ovdje, da se ne makniš, da čuvaš svoja kuća, znaš? Kad muž ide po svoja posla, dobru gazdaricu treba da vodi virčaft. Razumeš što sam kazao? Da se ne makniš od tvoja soba? Sad ćem ja da dođem. Sluga sam, Kirijanja. Sluga. Kako se nahodite? A hvala Bogu, zdravo sam. Ama zlo, zlo. Zašto zlo, Kirijanja? Tvrđavo vreme, nema novci. A hvala Bogu, kad ste samo zdravi, bit će i novac. A kako će biti kada je nevaljalo vremenu? Gdje metiš, izgubiš, gdje radiš, imaš šteta. ovakvo vremeno, od kada je sve to nije bilo. Zapovedajte sesti, gospodin. Ne, gospodin notaris neće dugo da si bavi ovdje. Kad me tako lepo, gospodin, udinemo god reci. Kirijanja, vi imate vrlo krasnu gospođu. Za mene je krasno, za drugo ružno. A naravno, ona za vas, ništa manje što je lepo, ono se mora svakome dopasti. Ovi meni jako šmajhlete. Što se ti mešaš u naše razgovore? Ajde u kulje, ajde. Ja molim, neka gospođa ostane kod nas. Pa s tim je prijatniji razgovor što je veće društvo. Gdje je gospodična? Ona se ne daje vidjeti. A ona je... Otišla je kod svoja drugarica, znajte, da šije. I to je dobro, dete. Samo treba da je dobru priliku nađete. Gospodin Notari, sad je pogano sve. Samo nos. Eto i ja. Uzeo sam bez krajca, golo, siroto. Ama sad kad ti dođe u kuću, ne ti pita kako ti je kćina, koliko daš. Otko će mi da dam kad si nema? Moramo da propadnemo. Sad smo iz Dugojačije počeli raditi. Tako juče, da. Juče čitam u novinama gdje jedan momak javlja da je od 24 godine lep i dobro vaspitan i želi izigrati se na loteriji. Ili je imao da si jaustilo? Jest. I to po mom mnenju nije ništa rđevo. On je uredio 10.000 losa po forintu srebra. 10.000 forinata. Svakome slobodno metuti na koju devojku sreća padne dobiva smesta mladog muža i tolike novce. Pa posle kad si ne miluji da si luči za kosu. I za taj slučaj je sastarano. Ako se devojka koja je treferna činila momku ili momak devojki ne bi dopao, tak i na ovaj slučaj dobiva devojka svoj 5.000 forinti, momku ostaje drugi 5. Pak se mogu oboje po volji usresiti. Pa tako po ovu načinu može i žene udata da uvrši. Ovraš kroz svet kako si savija na svako kuzbudarija. To je lepo po mom rasuždenju i izmišljenju. Nikome se ne škodi, a može se mnogima pomoći. A? A hoćete li vi za frajlicu uzeti koji los? A los je 3 francike. Yes. Skupo, vrlo skupo tam novo. Ta vi onako možete usresiti vašu gospodičnu. No, ja se zadržavam. A moram još dalje ići. Anatemata, anatemata. Hoćeš da mi izmiš glava? Šta vam je sad? Ti si mu migrila. Ma što bi mu ja namigivala? Ti si Eva, hoćeš da prevališ tvog Adam.
Što si mu kazala da imam tolike novci? A kako bih mu ja kazala ono što i sama ne znam? Ne znaješ, ubio ti strela od grom kad si slušena na vrata. Ti si ono mačka što predi za furuna, a gledi što će da kradi. Ti si onu Ezopovu lisicu što viči cili mir i krijanja, a ovome me ptiš trangla za vrat. Pa za Boga, šta imate sad opet protiv mene? Šta imamo na temata, šta imamo? Hoćeš da kažeš notarisu da sedi kad čovjek ima svoja posla? Hoćeš da mu kažeš mene je drago, mene je čest, da dođi opet? Pa za Boga, ta to je učtivost, tako svi koji su najmanje vaspitani rade. To radi, da zove notarisa na svoga muža, još da mu kradi 10 forinta. Otkud 10 forinta? Hajde, hajde, podaj ti ide kad kažeš, hajde. Pa što govoriš? Da mi kradiš? Da probadnim? O, tala se go, da si otvori zemlju, da mi guta ko tako ne valjalo žena. Pa ne morate dati, za Boga, ne može vam niko oteti. Vidiš, alo bude ne dajem, da dođi notarijos mnogo puta i kad nije Kirjanju kući da si unterhaltuji, a Janja da plati. E, znate li kako ćete učiniti da ne platite? Da razglasimo do jutra da su nas poharale pustahije. Pa onda kad se proče po varoši, svaki će vas žaliti, niko vam neće dosađivati i niko vas neće uznemiravati. Pa to je majstarsko plan. Tako može da se nosi za mene i jedno tas po crkvi, da kažu ljudi, posredok Hirijanja, ajde da ga pomognimo. Dušo Juce, ti imaš grčko pamet u glava, ti nisi od srpsko rod. Mislim da mi moja baba od grčko koleno vodi. Prokleto, Eva ima više pametu nego ja. O, karajte te kirdima. Dulo sas, dulo sas, pospigeni i duja. Ah, hara, hoćemo da padnemo svi preko nos. Pistevo, pistevo, kako skeros. E, Adelfe, svako čovjek ima svoja radost, već ja sam nestreća sa sprokleština na moja glava. I tak se, Adelfe, hoćiš šir prokleto, široko, visoko, hoćiš svile na patljika. A, pios. Jucu? Ede, hoćem da mu kupim, hoćem da si osiromašim. Nećem da kupim, hoći da idi prokleto na notari, i to na fizirče, to li pa? Vi znajte sadašnje svetu. A na ti flute to filun peri to filumeno. Što? Ono što si ljubim, ne je skupo. Na ovu kugu od vreme? O, te osfilaksi, propadnimo, propadnimo, ahara, ahara. Adelve, hoćem da ti rečim na srpsko jedno slovo. Znaj što sam došao. Za 10.000 forinti. A malista, malista, to jedno. Daj go. Iskrim kardijana, lepe. Daj go. Ama znaš grčesko mudrost? To dani on frontito na napleo. Ama ne si brinite. Ja to ručujem do upisma. Aj, kala, kala, kala. I ne kala? Evkaristo. Ne evkaristo, nego kad ga vratite, onda evkaristo, a sad veksla. Na kala, Adelfe, kala. Nisam uzio interesu. Kalade. Za 3 mjeseca 300 forinti. Na kala, kirja. To je veksla, evkaristo. Ti mi je to sam tropoz. Esmo gotovi sa sprva posla. Dok se zelo to skidim. Da izvadimo druga. Kirjanja, ja sam došao da mi daješ tvoga Katica. Katica? Katica. A zašto ištiš ti moja Katica? Za jedno crno oko, za jedno grečesko nos, za jedno mladost što go ima i za jedan poštene. A nećeš za nosi što ima Kirjanju? O, Teos Filaksi. Hoće da mi se dopadni devojka, hoćem da se ženim. Neće da mi se dopadni, isto on te on. Hirdimo, vi ste jedno pametno čoveku. Ja hoćem da vam dam Katica da go vospitavate. Ona je i mlado ludo. Ima mati što go vospitava za šešir, za svilena aljina, za mlada oficir, a ne za kujna i kecelja, da krpi izdok tlđaku, da nosi etnici peri godine dana. Vi ste ljudi trgovci, šta treba tu široko, visoko, i što ćeš ta firung? Ua, veliko gospodsko, ne treba tra-tra-trana svadba. Uzmi svoja mlada sos malo aljino, a jedu se na teos, idiš u svoja kuća, pa gledaj svoja špekulacija kao pošten čoveku. Ama, kraksite tim Katica, da vidimo, hoći da pođi devojka. No što hoćeš, to neće, mora kad kaži papu, da go šiljem u Atina, da go šaljem u Amerika, mora da idi kad doći papu. Ekala. Da budi svadbu. Ni svadbu, da ti djavol nosi to prokleto srpsko običaj. Da budi, ne da budi. Što može da budi Kirjanju, kad hoće da si propadni, da si venčajete na mjesec dana. Ja sam gotov, ali molim da dođem sutra, da si porazgovorim sa Katicom. Objasnite. Tora prepi na kitaza tim diljamu. Idijenite. Dulosast, idijenite. Dulosast, gospodaru! Šta me kvariš, špekulacija? Gospodaru, pala nam šupa i ubila konje. Što, mali? Što? Mrtvi konji, nema više pomoć. Kje imam? Ubijem si! Ubijem si! Ubijem si! A ovo čudo još niko nije vidio. Onda se ciganiš i štedi gde najveća opasnost. Ako ovaj čovek s njegovom tvrdoćom prođe dobro, to će svaki na svetu dobro proći. Šta je, Katica? Ne sadi već badava.
Toliko se s ljudima pogađao i cenkao, dok nisu konji sasvim uginuli. Ja ovakvu narav nisam još nigde videla. Kad je u najvećoj nuždi gdje smesta potrebuje pomoći, tu mu još na pamet pada pogađati. Žao mi je samo taki krasni konj. Ma ja sam do sad plakala, sve mu je tome papa kriv. Ma koliko sam mu govorila da pogodi za šupu majstore koji razumevaju. A ja hoćem sam da zida, da zaštedi. Sad imamo sugubu štetu. Eto, sirota sad ne mogu ni Aljinu dobiti da se jednom ja ponovim. Bog me, on meni mora kupiti šešir, pa makar mu svi pokući pocvrkali. Zavoga, mamice, pa kako ga možete sad vređati, a znate kakva mu je narav? Šta? Zar sam se ja udala da mu gledam ove zidove i da me zburazi hrani? Moja draga, kad nemam muža po volji, bar da se po volji nosim, onda nije uzimao oficirsku cijepu. Ne, nemojte, slatka mamice. E, vidite, otkad nisam ja Aljinu promenula, pak ne protestira. Kad si luda. I od onomad mi je kuma Tersa u crkvi prigovorila da smo već posljednje gotovo u varoši. Gledam druge, Bože moj nakićene, tu su ti minđuše, tu su ti valovi. Ja. Kuma Tersa je kapa od blonda pa crvena kantik i beo cvet. A oko vrata lanac od dve struke. Aljina lila farbi, crven pojas, na vratu lepa jader. Ja. Stava kod stola se kajule, milo ti da je pogledaš. A ja idem ko majstor Glišina žena. A nećemo mi tako. Ima Janja novaca, kazivali su meni. Da, to je istina da on ima novaca, ali kad mu je taka narav. Pa kad mu je taka narav da hodim kao prosjakinja. Za Boga, devojko, evo ti već 19 godina. Mica se još jesena suda. Ako ovako ustve, ti se nećeš ni udati. Ko će tebe bez novaca da uzme? Nisi još ni opravljena kao što valja, a drugo, nisi nigde ni na vospitaniju bila. Baš treći dan Uskrsa na jutrenje o tom bio razgovor. Evo, jedva sam ga natarala da te da učiti gitar, a i to ne bi učinio da nisi gitar napoklon dobila i da mu nije gitar majstor dužan, od koga inače i ne može da se naplati. Koja hasna kad neće ni žice da kupi, pa tako moraš uvek posljednja da ostaneš u društvu. Sluga sam ponizni. Službenica. Ja sam čuo za neki nesretni slučaj, da li je to istina? Za šupu. A kukavni konji, tako sam plakala. To je baš teta. Ovi konji su bili prvi u varoši, ali kako se baš tako dogodilo? E, znate kako naša poslovica kaže, skup dva put plaća. Pređe dvije godine pravio šupu, pak čovjek neće da pogodi iskusne ljude, nego hoće da sam zida, da zaštiri. Gledajte vi kao da je ubog siroma. On sam ne zna koliko ima novaca, ali tako se to uselilo kod njega, samo da ne propadne, da štedi. Tako za kukuruz dajmo ljudi lepo 5 forinti, a ja, on hoće 6. Međutim, nije ga niko nadgledao dok se ni uplesnivate, još mora plaćati da ga iznesu. No, čujem da u kući lepo živi. Oh, mahnite ga, molim vas. Ako imaš to sire ili putere, on onda čuva i jesti i zabranjuje dok se ne pokvari i ne mu smrdi. Otkad sam ja ovdje u kući, još se nije vino nastali iznelo, a u podrumu ima 900. Tako su ponajviše stari ljudi, sve se boje da im neće stići, a to je zato što ne mogu da rade kao što bi želeli. No, što ste se vi gospodično tako ućutali? A vam je žao za konje, ne pečalite se, kupit će Kirijanja druge. Žao mi je samo što se mora tako starijeti. Lako se čovjek može utešiti kad u sanduku ima dukata. Šta je, Kirijanja? Hoći da mi udariš logu. Žalosno da zovemo doktor. Štilji, da mi vučiš još koja kraj cara iz džepu. Ali papa, da ne propadnete. Da propadnem, da dođi jednu vetru, da mi uzme za kosu, da mi nosi u luftu. O, moje lepo miška, moje lepo galine. Sad da uzmem štap, da idim da prosim pod mojom starostom. Ne treba tako, Kirijanja, s tim škodite svom zdravlju. Šta vi govorite, gospodine Tajević? Šupu mi palo, koštuju mi više od 5000 forinti. Konji mi poginuli 2000 forinti. Dajte mi toga čovjeka koji može da izgubi toliki novci novim vremenom. Dajte mi, de, siromah Janja, tvoje sreće je crno, da uzmiš štap, da ideš kod crkvu, da sediš i da ištiš kraj cara kroz tvoju nesreću. A ko će te čuvao ono što je ostalo kod kuće? Što ima kod kuće? Na prazno duvar, 3 drva, 2 stolice. I onih 900 akova vina s jednim okovanim sandukom. Lako je da se posmejavate sa starim čovjekom. Hej, gospodine Tarec, kako crno šteta. Šteta je velika, osobito onako dobri konji, u celoj varoši im nije bilo para. Sad leži mrtvo, barem da može da se posoli meso, nego da ga jedu psi zavađava. Kaj meno, Janja, kaka isterna, kaka isterna.
ne govori slatko, papo mi govori gorko, papo mi govori nesrećno, papo mi govori papu što će da ti uhvati kroznicu, papu što će da propadniš, tako ja, kako jednu veliku galiju na široku moru. A zašto se vi pečalite onda gde se možete pomoći? Šta da si pomogim? Da pravim druga šupa, da kupim drugi konji, a što će postati da jedim s mojim decom? Čekajte, čekajte da vam kažem što stoji u novinama. Jedan je iznašao u Berlinu nov neki način Luftballon praviti, i to isključiteljno konjsku mašću. Zato se sad obznanjuje, ako koji ima takove masti, neka se javi. Može imati za centu 1000 forinti srebra. Kako su vaši konji debeli, izići će 3 cente, pa ćete ne samo štetu nadoknaditi, nego još i profitirati. Je li to istina, gospodine Tarić? Dođite kod mene kad god hoćete, pa ću vam te iste novine dati da se sami uverite. Gospodine Tarić, pa to je dobra špekulacija, da kupim više konji da ih gojim, pa posle kolim. Taka lepa profita. Baš zato jeste tako velika cena toj masti, što je od carstva strožajše zaprećeno. Da se niko pod živu glavu ne usudi marvu svoju ubijati, jer bi se tako konji koji su na veliku polzu ljudima umalili. Nego, kako se to slučajno kod vas dogodilo, vi ste vrlo, vrlo srećan čovjek. Hej, pravo kaže grčesko mudrost, di ne streće, tu i streće. Znajte što, gospodine Tarić, hoći mi ja da načinim jedno Luftballon pa da idem u Amerika. Ja čitao sam jedno staro mudro grčesko knjiga da tamo ima toliko zlato i biser koliko pasulj u Evropa. Jest, jest, tamo ima neke ptice koje legu biser. Kako to slatko reći, hoći mi ja da prođem svet pod mojom starostom. Boga, pa šta nam se pada na pamet? Čutiš, kjeri, hoćim ja i tebe da donesim jedno zrno biser i zlatno menđušu, znaješ, a? Nič. E, siroto moja Miška i Galin, nisam mogli da mi nosi živu Amerika, da mi nosi mrtvu. Gospodina Tarijas, vi ste jedno pametno muško, ste jedna lepa špekulacija, kazali, vi mora biti da ste Grk. A, to lako može biti, ne? To što sam kazao, pravo Grk, pravo grečesko, pamet. Kad prođem preko Atina da vas pišim u biblioteka, a kad se vratim iz Amerika da vam donesim jedna lula, kurska, lepa, a za moja juca šešir. A, ne znam ja kad se vratite, nego vi meni sad da kupite. Pusto, široko, visoko, imaš more pamet u tvoja glava. Prikladno pitanje. Ti nemaš pamete u tvoje glava, ti imaš džubru u glavu, more. Vidiš kolika šteta u kuću, more. Što ćeš da si kitiš? Skiniš trim principeli kukavicu, pa mesi tamo blato da krpimo šupa. Kad bi juca bila luda. Luda, ko radi lud, a ko si kiti pametno. O, prokleto nemarljivo svet, moraš da propadniš. More, hoći da ti gazi, sirotinje, nesreća, tako, ja, kako besno konj trava zelena. A eto, moja verna Petra, sinko Pero, da sučiš rukava pa da deriš Miško i Galin, da si mi pomognemo u naše nevolje. Jesi ti razumio? Aj. A prokletu tvoju uvu. Dobro sluga, on sve sluša, mago to bio Bog, neće da čuji. Gumari, da naoštriš nožu pa da deriš Mišku i Galinu. Sad i konje da derem, gospodaru. Ja sam dosta svakojake poslove izvršivao, ali sad i poganije da derem, to Boga mi neće biti. Prokleto, nevospitano, najedeno, napijeno, što si ti mene? Aj! Kako mi baca vatru u moju srcu, jesi ti moju slugu? Kako ne bih digao u kuka sad, hoćeš da me postaro značine što nije ni moj ded, ni praded bio. Neći da ti razumiju, Gursus, ma primao si od mene plaća! Kad sam primio, krajca? Na prokleto tvoju jeziku, a more ti primaš svaku godinu račun? Šta će mi sapun koji hoće neka dere i bez sapuna, ja mu ne branim, ali Petar neće. Hoćeš ti da se svađiš od mene? Šta veliš? Udio ti, mati Božja, sos prokleština na tvoja glava! Što ćeš ti kod mene? Da šta vičete? Tako nisam ja gluv. Eno, neki ljudi čekaju tamo na vrati. Ne znam kakav razgovor imaju. Gospodine Nazarius, imate volja da idete u vaša kuća? Ja se vrlo rado s vašom gospojom i gospodičnom razgovaram. Zato ćete mi dopustiti da se još malko pozabavim. Ja imam moja jedna špekulacija. Izvolite vi, ja vas neću uznemiravati. Gospodine Taris, nećete malo da vidite kako je pala šupu? Malo poslije izići ću da vidim taj nesrećni slučaj. Ajde, gospodaru, čekaju ljudi. A šta me jediš, jedini ti pse? Idi, kazi, ne treba mi špekulacija, nikakva. Gospodine Taris, hoćete vi dugo da se bavite kod jucu? Tako ću izići da vidim šupu. Sad ću mi ja da dođem. Čudan starac. Kako se on za svaku malenkost zauzima. Tako me vidite po ceo dan čangriza i jede. On je vrlo dobar čovjek, verujte. Katico, i ti, duša i otvo, hajde idite malo u vaša soba, imam jedno malo razgovor sa gospodinom Notarius. Oćemo, oćemo, pa. Gospodin Notarius, da mi oprostite što će mi da pitam.
zašto vi dolazite u moje kuće? Ko ne bi u vašu kuću dolazio koja je od najpoštenijih i najodličnijih u ovom? I moja kuća je poštena i ja sam pošten čovjek, ma znajte, ne si složi nešto. Vidite, gospodin notarius, ja vas poštujem kako jedno pametno muše, mam znajte, ja imam mlada žena, a svet je konsustvo, zašto je pravim sramota na moja kuća? Kirjanje, ja mislim da vi o meni nećete sumnjati. Vaša je gospoja česna i poštena žena. No, vi imate još ti jednu kćer. Katica je dete. Prekrasno dete. Tako da bi se svaki pravednu nju zaljubiti mogao. Ja bih imao jednu priliku za nju i to je pravi uzrok zašto ja tako često pa mi dolazim. O, gospodin notarius, imam ja već prilika za nju. Kirdimu, moj stari prijatelj, čovjek pošten, vredno trgovac. Za Boga, za njega da date vašu gospodinu. Zašto da ne, gospodin notarius, čovjek koji ima trgovačko duhu sebe. Dobro, dobro, za Boga, ali onako star. Šta mu fali, on ne ide u kafana? Pa ni to nije najveće, dobrodetelj u kafanu ne ide. Ne igra bilijar. Kako će taka igra kad je grbav? Ne zna minutu, ne zna tajč, ne zna kalup, on paši svoje kecelje i čuva svoja kuća kao pošten čovjek. Za Boga, Kirjanja, nemojte tako strogo postupati s vašom kćerju, pa fala Bogu kom ćete i vi, nju jednu imate, podajte za njenu priliku, zašto da se ne usreći kad vam je moguće? Šta moguće kad sam već to propao? Nemam ništa, hoćem da prosim, gospodine. Šta vi govorite, gospodin notaris, nova šteta, nova izvedna? Ote, op, svi laksi, moramo da pođinimo, svi. Kirjanja, ja vas molim, nemojte da vučete greh na vašu dušu, nemojte davati starom kirdini. Gospodin notarius, vi mene uvređivate, a šta fali mojoj jucu? A šta vi uzimate vas? A vi ste čovjek još mlad, osobito u snagi, lepi, lepi. Može Kirgimu s vami sravniti, vi i on, znate kako kažu Grci, kao Apollo i Vulkan. To je krasna reč, pravo elinsko reč. A ko je to momko što bi teo moja Katica? Hoćete da vam kažem istinu? To se znate da ga poznajem. Šta je momak Mišić notaroš? Gospod notarius, što vi govorite? To ne može da bude. Zašto, Kirjanja? Vi ste čovjek, gospodin, vama treba mnogo novca. Koliko mi treba, toliko mogu zaslužiti. Vama hoćete lepša firungila, tura? Onako kao što Kirjanja može učiniti. Vama ima tom, ne može, Kirjanja, ništa. Šta vi mislite, gospodin Taris, Kirjanja ima dukate? Prokleto ono dukat da mi gori na pupku, ako imam. Gospodaru, ne mogu ljudi više da čekaju. Gospodin Taris, čuli ste sad moj plan, možete isti kući. Rad sam malo viditi šupu. E, kala, kala, vodit ćeš gospodin notarius ko šupu da vidi konji. On će ti pokazati kako treba da se deri koža. On je čovjek učen, zna elinski. Letni zanad dao. Čekaj malo, starče, uvati ću ja tebe. Gdje ti je gospodična? Šta velite, gospodine? Ovo je dobar za tajni razgovor. Na, idi, popij stogod. O, hvala Bogu, od 5 godina vidio ja srebrnjaka u ruci. Pa kako živiš ovdje u kući, Pero? Kao naopako, moj Grk da može, on bi i paru svoju prodao i u novac učinio. Sad da mu derem crkotine, nek mu dere njegov otac, ja Bog me neću, makar on puko. Zar se još to dogodilo? Govorio sam s vašim gospodinom ocem o vami. O meni? Kakvim povodom? Slučajno, u razgovoru. Najposle dođe riječ o vašoj budućoj sreći. Znate li za koga vas namerava vaš gospodin otac dati? Za koga? Za Kirdimu. Vi sa mnom šalu provodite. Na moju čest, vas uveravam da je istina to što vam kažem. Može biti da se on šali. To može biti, ali ja ne vjerujem. On misli da je to najbolja prilika za vas budući da ne treba novaca dati. Dakle, ja vam čestitam vašu buduću sreću. Vi me s otim obespokojavate, no ja znam da neće ni on protiv moje volje baš tako postupiti. Zaista, škoda bi bilo. Vaša mladost, vaša lepota. Ja sam nesrećna. Gospodična, smijem li slobodno s vami koju reč probesediti? Na što to, gospodin Mišić? Vi ste našoj kući najprijatniji gost. Ova reč, najprijatniji. Daj mi povod ono izjaviti što bih inače teško izreći mogao. Gospodična, ja sam dosta vašu dobrotu i vaša prizrijadna kačestva u samoći uvažavao i njima se divio. Danas je prilika objaviti vam da su mene prelesti vaše preumilno obuzele i da bi budušće šćastije moje nesnosno bilo kad bi mi sudbina pakosno uskratila dne života s vami deliti. Vi vidite, gospodična, da je ljubav moju pa mi dosta prosto i bez upotrebljenija tekstova iz romana izražava.
No, Sotim mislim da što je jezik prostiji, to su čuvstva prirodnija. Od vas, dakle, sad očekivam, smem li za celo želji mojej nadeždu davati? O, vi ćutite. Gospodin Mišić, ja vas kao razumnog i otmjena gospodina osobito počinjenja. Ne, ovo dosta. Ja znam da najvećim prepjatstvijem ovdje od vašeg gospodina oca nadati se imam, no poznato je da se tek takova ljubav kao znatna počituje i u tri časti romana izdaje, gdje je brakosočitanije, na kakav god način pritećeno bilo. Što više ovakovih prečaga, vi znate, to je prijatni roman. Kajmeno, za Boga i po Boga propao. Papa, slatki papa, šta se dogodi? Pustalije. Gde? Pobegli su. Gospodine Tarez, da mi pomozite, hoćem da pođinim. Ali šta se to dogodilo usred podne? Ukrali mi novce. Ko? Pustalije! Ja vas ne razumem. Evo, gospodine Tarez. Došli obešenjake čivuti da menja novci. Imao sam 2-3 dukate kao siroma čovjek. Kako tako promenio sam? E, sad dođi drugi. Oći cvanciki što ima mati Božja. Hajde da im tam 5 krajcari za jedno parče, lepo profiti. Ja donesim ova kesa da izbira. Oni bira, ja gledim. Oni bira, ja gledim. A vidim da sve jedi kartalceti iz džepa, mislim boli ga srcu. Kad vam plati, otidi, ja brojim moja kesa, nema 20 forinti srebru. Da ne budete pređe pogrešili kad ste kesu brojali. Nije, gospodin Notaris, brojio sam 10 put, nego sam nestreća, hoće da si propadnu. Hej, gospodin Notaris, zašto vi nećete da tražite pustalije? A, da vam ja dam, to je vaša dužnost. Ja ne mogu verovati da su vas prevarili, da vi ste Grk. Grk, gospodin Notaris, pa to je bio čivut. Krijevor, prosim da obligaciju, aj, ne sveću janja, aj kaj meno. Evo, opet s toga znači. Evo mu poslovi. Tu bi trebalo pomoći. Janja, u nestrećna si se planeta rodio, Janja, hoćeš da propadneš kao Velizarius, što piši mudro grčesko slovo. Šupu ti palo, ubio ti skupi konji, kukurica pokvario, toliki novci koštuji, čivutinu krali 20 forinti srebro, i Rothschildova obligacija od Kirdima, od 1000 forinti srebro. To je šteta što ne, svi moši da plati. Što ćem sad? Da budem siromah i pod vojom starostom, kao što kaže mudro grčesko slovo. Da budem siromah janja, da čekam kraj cari da ne dobijem, da umrem od glad. Dođi Kirdimu pa išti svoje obligacije, što ćem da mu dam? Da mi baci u procesu, da izgube moje kuće. He, stani, janja, to je zlo, to je veliko zlo. Evo, već si badnio u voda, evo, ruka čini tapa, voda čini hupa. Da će se zudavio, da će propadnio, nego da si ubijem. A kako da si ubijem? Da ne punim puška? Puh, ubija si Janja. Ajde da go vizitiram. A, to nije dobar plan. Da kupim štanga. Oskudno vreme. Dok sam se oteo, znajem što da radim. Da uhredim od juca malo saračiku što pravi Belila pa da si otrujem. To ne koštuje ništa i da pravi larma. Kako da umrim? Da propadnim kad nemam život? Zbogom moje zeleno svet. Sad si mi gorko, neće Janju da te vidi. Zbogom, moja špekulacija, hoće Janju da si pođini. Evo tu da umrim. Nešto vidim moji srci. O, moja lepa žuta dukate, moja bele talire, zbogom, hoće Janju da umre sa vas, sa svojom srcu. Sad samo da sakrijem ključ, da niko ne uzme moji lepi novci. Ko je to? Otvorite! Što ćeš? Otvorite! Imam da vam što god kažem! Ne mogu, imam posao! Otvorite! Bre, otvorite, isteklo nam toliko sirće! Kajmeno! Ko je isteklo sirće tu? Štika Pera, kako je zavrnuo slavinu, ne znam tek, dosta da je otišlo polako. Di Petru! Di Hidru paklenu! Di Kerverovsko plutu, di tako taki truju! Eno se tamo zabunio, badava, svoj pesak, sve popio! Grom, di si da go ubiš!
E, dobro nam je pošlo napredak. Ako ovako ustraje, taman ću dušu širiti. Ovamo, kaka demone, ovamo nečisto duh, roco furija. Ko je diro sirketu? A šta me vučete za ovo, nisam skop. Ko je istekao sirketu, prokletu pas? Znaš da ti isećim sad u moja furija, nečisto duh. Ali, slaboga, dokle ćete ga držati da vam toliku štetu pravi? Nije li vam se kukuruz zbog njega pokvario? Nije li stotinu druge štete zbog njega bilo? Amo, ja pravim njemu račun. Ha, šta vam je hasna od računa kad ne možete da se naplatite? Pravo kažeš, dušu jutro, da ja oterem u gursu što mi pravi šteta. Čuje si, nevaljalo duh, ti nisi više moj slugu. Aj. A, djavol ti uzor, nećeš ti više da mi baci žeravica u moje srce, a? Evo tefteru, evo, 18. juni pogodi Petru Jovanov sluga za godina po 30 forinta. Je li tako, Ugursus? Šta veliš? Kerveros, pošto si ti pogođen za godina? Ja ne znam. A, Kerveros, ja to tefterija, tu je svoj račun, 30 forinta. Ajde, nek bude 30. Primio si tu jedan put 5 grošiki di kapendi kreciriju, drugi put 8 grošiki di kositesar, jedan put pol forinta trijanda, jedan put eksi kreciriju, jedan put 6 grošiki di kao to kreciriju. Okto će eksi di kateser, tesar di kao to će pendi kusitija, dio će na trijan, će dio eksi, će dio okto, inja, ena, fjurinija i trijanda, trija kreciriju. Jedno forinta i 33 krecara, ili tako? Šta? Primio si 1 forinta i 33 krecara. Ajde, dobro. E sad, razbio si 2 tanjire, 2 forinta. Ja. Kad si teo da si udavi miška, odseko si u laru i načinio šteta 1 forinta i 30 krecara. Aj. Za mišku lar, forinta i 30 krecara. Gospodaru, šta ti to govoriš? E, šta mi praviš šteto, što ne drešiš lepo kao pošten čovjek? Izvio si jedna kobasica, 30 krajcara. Kad si tela da si pali šupu, uzio si šafojicu s mleko i ugasio vatra. 2 forinta i 30 krajcara. S osvoda si gasio vatra. Kad si bio u vinograd sa snadičara, izgubio si jednu sekiru, 30 krajcara. Kad si nosio putunja, puko kajiš i prosu se kljuk, 5 forinti. Slomio si tošku na kolu, opet 5 forinti. E, sad si mi prosu sirketu, 3, ako ove po 10 forinta, 30 forinta. U suma, dio deka je kta, saranda je pta, čena, trijan do trije krajcarija, saranda okto, čena, trijan do trije krajcarija. Još će si mi dužan ti i mene, 18 forinta i 33 krajcara. Razumiš? Šta veliš? Ti si mene dužan, 18 forinta i 33 krajcara. Dobro, dobro, odbij mi od plate. Pa djavolska dužna, preko, preko plaća. Kako ćeš da mi platiš? Gospodaru, ja te služim verno, evo ima 11 godina, pa sad još da sam ti dužan. Šta je, Kirjanja? Nestreću, nestreću. Kirjanja, meni je žao što vas moram obespokojavati, no vi znate da sam ja u službi. Svako šala prokleto kada je čovjeku nestreće. Mislite li vi da ja šalu provodim? Šta ćete vi, gospodine notaris, s mene? Zapovest je da morate sa mnom ići. Zašto, ja sam čovjek pošten. No, vidite, kod vas su se našle fališne banke. Vi morate odgovarati. Znate šta, gospodine notaris? Da kažete da ja nisam kući i da prođete s nama. Ja to činiti ne mogu. Ajde, bolesno sam, imam onkoliju. Bolest u ovakvim slučajevima ne ekskuzira. Notaris, hoćete vi jedno jabuka od mene? Ne smem, Kirijanje. Evo da vam dam 5 forinti. Ostavite se bit toga. Evo da si ubijem, da vam dam jedin dukat. Ne mogu ja to činiti. Gospodine notaris, ja sam nemaš. Ovo je stvar kriminalna. Ne. Kad vas ne bih kao poznato Kirjanje uvažavao, mogao bih vas u gnožđe smjesta okolati. Nije, gospodine notaris, ma kako je to slovo? Ko protiv cara ide, može li se nadati milosti? Gospodine notaris, ovdje imam saračiku, pustite mi da si otrujeni. Ne, papa! To nije slobodno. Znate, kad je ko zatvoren, svakomu se sredstvo iz ruku uzima kojim bi sebi život mogao uzeti. Gospodine notaris, nemojte da me ubijete, ja sam čovjek u trgovanju. Ajde, Kirjanja, prolazi vreme. Ja sam čovjek u star. Katica, moli gospodine notaris, on ti miluj, moli ga da me oprosti. Nije pravio falične banke, gospodine Mišić. Nisu tako ni moja trgovina, da Bog da ne profitiram nigdje ako znajem da pravim banku. Pomozite mom papi, gospodine Mišić. Pomozite, gospodine Saric, ja sam vaš čovjeku. Vi ste mnogo puta sa svoje juca razgovarali. Vidite kako je to zlo kad nemate svoga kod magistrata. Pa vi ste moji, gospodine Saric, vi ste kazali da milujete moja katica. Ja i sad to kažem. Pa evo, uzmite ga. Ja vam na tome osobito blagodarim. No, treba najprej i gospodičnu zapitati. Hoće ona, ja znam, ona mi sluša. Eli, Katico, ti mene slušiš? Ovo je dobra prilika, gospodine Tariš je čovjeku pametno učeno, on zna elinska historija. A drugo, vi to znate kako je sad u svetu. Hoće novci? Ne, nemam, gospodine Tariš, nemam. Propao sam, evo, izio sam sve, sus prokleta nesreća. Kad nema, šta ćemo i mi? Da umrem od gladi.
Ajde te, Kirjanjo, varošku kuću. Hotala se go. Ajde, evo, evo, da vam dam ove fališne banke za mirazu. Da ja odgovaram. Ama vi ste čoveku učenu, imate katica, imate 5300 falina. To su fališne banke. Ama vam ja poklonim, be, ja neštim da mi vratite. E, e, evo, da vam dam i Rošildova obligacija od Kirdinu, od 1000 forinti srebra. Gde je? Pa, ovo što su ukrali profetići Vuti. A šta ću s njome? Pa kad se nađi. Kada se, ajde, odi vam, odi vam. Vidite, evo ona čuti, znači oći. Evo, da vam dam evlog imenom i da budi svadba u nedelja. Više iz ljubavi k vašoj gospodični kćeri primam njenu ruku. E, kada, kada, ne idemo u magistratu. Ne. Nećemo ići. No, poklanjate li vi nama ove banke i onu obligaciju jamačno? Gospodin Tarija, skupo vreme. Ja mogu vašu gospodičnu kćer i ne uzeti. Ne, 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 kad sam kazao, kazao, da je. Gospodin Tarija, vi ste moj uzet. Ja sam. Dopustite mi da s vami malo drugčije progovorim. Oni čivuti što su vas poarali u vecini. Što? A gde su novci? Kod mene. Ja sam tak i poslao momke u poteru koji su sredstveno kako dukate, tako i Rošildov papir našli. Gospodin Tarius, to su moji dukate. Vi ste ih meni poklonili? Hotel Filaksi, ja sam vama banke poklonio. S kojih se ne mogu dukati povratiti. A, vi još da mi otmite, da mi otmite na sila! To jedan poklonja, drugi koji prima ne otima. Znate što, gospodin Tarius, pa mi smo rod. Hajde da delimo. Bože se hrani. Vi ste ih meni jedan put poklonili, ja moje pravo ne dam. Gospodin Tarius, usred moja nevolja, ja imam ćef da pišem jedna historija. Kakvu historiju? Kako je srpsko glava prevarila grečeresko mudrost. Znate što je novo na stokaku? Kirdima bankrotirao. Što more? Da, eno, zapečatili mu dućan. Kir je imao 10.000 forint. Šta? Hajmeno, hajmeno propadnali mi. Janja, sin od Tantalos, sad si sa svim prođenio. No i kako ste mu mogli tolike novce poveriti? Pa kako da mu ne dajem tria permezo? A evo ga, evo ga. Anatematos. Ugligora, ugligora. Pujde ta aspra. Kaka isterna? Moj stonoma to te u aspra, be aspra. De nine. O kuga, di si da prođiš kroz moju uvu pa da iziđeš na njegovo usta 10.000 forinti? Ej! Ne paj sun. Znaju što, Kirjanja, da ti rečim na srpsko jedno slovo. Sun došao da mi dajiš katica, nego da mi dajiš i aspri. Da ti dajim kugu da si daviš, da ti dajim sablja da si koliš, da ti dajim sorečiku da si trujiš, ali no tema. Ah, moj lepi 10.000. Ah, moj beli 10.000. 10.000.